Biti ovde u Gračanici je zaista jedna posebna stvar i jedna posebna prilika da nekako svi vidimo kako izgleda jedna snaga na delu na neki način i mislim da je ponekad po nekim teškim okolnostima je teško uživati u lepoti, ali Grafest je tu da nam evo po 12. put dokaže da je to moguće. Što se tiče takmičarskog programa za koji smo ja i moje kolege iz žirija bili zaduženi, on je bio pun zaista emotivnih priča, zaista moćnih priča, priča koje se, nažalost, u Beogradu iz kog ja večeras dolazim, retko mogu videti, nažalost, i nadam se da ćemo to u budućnosti promeniti i da će više ovih priča putovati i malo severno od Gračanice i Mitrovice. Ali svakako smo pred nama imali težak zadatak da odaberemo koji su to najbolji filmovi, ali mislim da smo na kraju zadovoljni izborima i zadovoljni onim što smo imali da vidimo.